Dobar dan. Sednica parlamenta je razlog za još jedan opravdani bojkot, ali i prostor da se kažu neki stavovi, da se iznese neko mišljenje. I ja ću danas pokušati da se obratim svima koji su bitni na političkoj sceni Srbije, i to od najmanje bitnog ka najbitnijem. Prvo ću govoriti, naravno, o vlasti. Juče smo imali neke poruke koje su došle ne iz šume, nego iz šumica. To je mala šuma. To je ovaj sportski centar gde je vladajuća stranka imala svoj glavni odbor. I ja moram da iskažem svoju veliku solidarnost, zabrinutost, brigu za ljude koji su tamo sedeli kao članovi, jer taj nivo torture koji su oni svojevoljno pristali da trpe je stvarno nešto što je strašno neponovljivo, i bojim se da ona dijagnoza koju ja malo pa zakačim predsedniku njihove partije, da je to u stvari epidemija, da tamo i da to nije nešto što je lako rešiti. Vlast nastavlja sa svojim divljanjem i to vidimo svaki dan i na sednicama njihovih organa i u javnosti. Evo, od jutros nam je vest da je desetine hiljada dece koji su hteli danas da polažu matematiku, da su vraćeni kući, zato što je neko ponovo, kao što se inače to postao običaj, ukrao testove, provalio veliku tajnu, tako da ni sam ministar prosvete nije uspeo da spreči dalju derogaciju svega onoga što ima veze sa državom. Verovatno ovi iz SNS vlasti misle da nema veze matura i test iz matematike, i tako će svako ko želi, ako se upiše kod nas, da doktorira, tako da matematika u utorak ili u četvrtak, to nije važna stvar. Ali postoje neke druge stvari. Recimo, juče u šumicama, to je znači skoro kao u šumi, Vučić rekao da Babić, onaj sa vazduhoplovom što leti na Brione preko Doljevca i koji mu se divi fizički i psihički, da on nije vozio auto koji je ubio ženu na naplatnoj rampi u Doljevcu i da za to postoji snimak. Ako postoji snimak o tome, a nije objavljen nekoliko meseci koliko je prošlo od tada, onda Vučić snosi direktnu krivicu za to što je srpska javnost bila uskraćena za tu informaciju, ali mislim da to ima veze i sa krivičnim postupkom, u stvari on prikriva dokaze. Ako ih je on video, a nije ih, su ih videli nadležni organi i srpska javnost, onda je to pomaganje u vršenju krivičnog dela. Naravno, prošlo je više od godinu dana, kada je prošle su dve nedelje, znači tad je rekao pre godinu i po dana da će kroz dve nedelje da kaže ko je ubica Oliver Ivanovića, pa o tome nemamo ništa. Da ne pričam kad je još rekao da će u ponedeljak, pošto su izbori, pa ne može tog dana da kaže ko je ubio ovu nesretnu pevačicu u tamo pored reke. Ja mogu da govorim danima o svemu tome što je divljanje i što je laž koja se emituje kao državna politika iz Srbije, da ne govorim o prirodnom rastu, da ne govorim o kilometrima, da ne govorim o bilo čemu što se govori. Ali pošto smo u parlamentu i pošto je na rečima ta vlast rekla da hoće da promeni stanje u ovom hramu demokratije, koji to nije, nažalost, jako dugo, a trebalo bi da bude, ja imam konkretan predlog. Naravno da treba najaviti i pripremiti i voditi sednice na način koji je primeren poslovniku i civilizaciji 21. veka u Evropi, što znači da bude zakazana na vreme, da materijali stignu na vreme i da Maja Gojković ne bude predsednica parlamenta. Mislim da tu nema nikakve sumnje. Ja imam još jedan predlog na to i mislim da ako to bude usvojeno od strane vlasti, ja ću učiniti sve da ubedim svoje kolege iz opozicije da to bude razlog da se vratimo u parlament. To znači normalno ponašanje u parlamentu, gospođa Gojković ostavka, jer mora da se vidi simbol tih promena, a da na dnevnom redu vanredne sednice, koja može da bude zakazana u narednih 15 dana, može i u sred leta, jer poslanici nemaju pravo na odmor, da to bude sednica na kojoj će na dnevnom redu biti svi predlozi zakona koje je opozicija predlagala u ovom poslednjem mandatu. Njih ima jedno stotinak,
neće nam faliti da bude, neće bar meni smetati da bude objedinjena rasprava po suštini zakona. Znači, ne svi zajedno, ali neki koji su bliski mogu da budu u ovoj zajedničkoj raspravi. Naravno da ne očekujem da će vlast da glasa po automatizmu za te naše predloge zakona, ali da se čuju. Znači, prvi korak da se upristoje ovaj parlament, da se humanizuje, bio bi taj da se najzad čuje i da građani čuju i da vide argumente naše oko predloga zakona koje smo predlagali zadnje 2-3 godine, od akademske čestitosti preko zabrane reklamiranja političkih stranaka na televizijama, preko izmena zakona o radu koji sprečava poslodavca da otpusti oca ili majku ako neguje bolesno dete duže od 30 dana. Imamo još puno takvih primera. Ako se usvoji takav jedan predlog, ja sam siguran da ću imati dovoljno moći i dovoljno argumenta da ubedim kolege iz opozicije da se vratimo za tu sednicu, pa da vidimo da će da se nastavi takva potencijalno takav dobar običaj i da uđemo u tu, da damo aktivan doprinos priči o tome da u parlamentu treba da se vodi dijalog, ali da bi se vodio dijalog mora da bude potpuno jasna u uslovima koji su normalni. Koliko je vlast opterećena svojim likom u ogledalu, počev od njihovog predsjednika, pa i ovi svi ostali, to je izveštaj o izborima u Majuru za mesne zajednice. To je do selo u opštini Šabac i uz vatromet koji je onako bio na nivou pobede u nekom svetskom kupu, su proglasili pobedu. I rekli su da su pobedili tamo Savez za Srbiju. Ja oštro demantujem te navode. Na tim izborima je učestvovao SNS lokalni i ne Savez za Srbiju, nego Nova stranka. Sa još nekim malim partnerima na lokalu. Znači, Savez za Srbiju nije učestvovao u tome, mi smo učestvovali i osvojili 12,5% glasova u uslovima da je potpredsednica vlade i potpredsednica SNS-a išla u kampanju, tamo neka Zorana Mihajlović, i nudila verovatno koridor kroz Majur ili tako nešto, nešto što nikad neće biti završeno, ali će zato da košta neviđeno. Da je bilo preko 500 aktivista iz javnih preduzeća iz cele Mačve koji su bili tamo na zadatku, uz naravno 50-ak bildovanih i išaranih tetovažama. U svim tim uslovima, od 2.200-300 izašlih na te izbore za mesnu zajednicu, Nova stranka je osvojila skoro 300 glasova, a skoro 300 glasova je bilo nevažeće, što sumnjamo da je to doradom u brojanju urađeno, ali da ostanemo kroz tih 298, to je 12,5% od izašlih birača. Poređenja radi, to je recimo 3% više nego što je Savez za Srbiju osvojio u Lučanima. Ili tako neka poređenja. Prema tome, i u sve te opstrukcije i kriminalne radnje koje su dokaz kriminalnog ponašanja Srpske napredne stranke i u izbornim uslovima, mi smo uspeli tamo da osvojimo 12,5%. Ja čestitam svima onima koji su učestvovali u toj neravnopravnoj borbi. Rekao sam da ću da se obratim, da postoje tri subjekta na političkoj sceni Srbije. Prva je bila vlast i o njima sam govorio. I ona je najmanje važna. Drugi subjekt je opozicija. I naravno, društvene mreže su prisutne, ne možemo da okrenemo glavu od njih, za mnogo toga su korisne, ali mogu da budu i loše. Mogu da imaju i negativan kontekst u bilo kojoj sferi života, pa i u politici. Taj Twitter, te Facebook, te društvene mreže mu dođu kao atomska energija. Znači, neko ko je pravio to, pravio je da napravi struju i da pomogne ljudima da bolje žive, ali neki zli su napravili i atomsku bombu od tog materijala, tako da nešto što donosi dobro može da donosi i nešto loše. Sa žaljenjem konstatujem da vidim neke dnevne, sedmične, mesečne obračune opozicije sa opozicijom. Međusobne, stranačke, opozicione međusobice. Prebacivanje građanske opozicije stranačkoj opoziciji i obrnuto. Moja poruka svim kolegama iz opozicije, iz građanske i stranačke. Politika
koja ima za cilj dobro Srbije, njenih građana, budućnost koja će ličiti i biti, nadam se, ista kao što je budućnost svih drugih koji žive u Evropi u 21. veku, ta politika se ne vodi tvitovima, makar oni bili duhoviti ili revolucionarni ili pametni. Ajmo da se bavimo onim što je naš posao, a naš posao je da imamo dobru koordinaciju, da u borbi protiv zajedničkog neprijatelja koji unazadio i parlament, i državu, i celu zemlju, i svakog građanina, i svoje članove, a kamoli druge, da stvorimo uslove da se izborimo za iole pristojne izborne, iole pristojan izborni ambijent i da ih pobedimo na sledećim izborima. Ja sam jedan od retkih koji je aktivno učestvovao, a da je bio sa pobedničke strane. Mnogi su oni koji su učestvovali sa gubitničke strane tada. Koji je aktivno učestvovao, možda i jedini među ljudima iz opozicije danas, 5. oktobra i u onim danima pre toga. I ja vam tvrdim da samo tako, samo jednim zajedničkim radom, oni koji žele dobro Srbiji, bilo da su članovi stranaka ili nisu članovi stranaka, bilo da su bili u vlasti i da nisu bili u vlasti, bilo da su levičari, desničari, ali ne ekstremni ludaci sa bilo koje strane, samo zajedničkim radom koji može da se ostvari, naravno, koji je samo pitanje želje da učinite nešto dobro, možemo jako brzo da vidimo i leđa, i sudske presude, i slike u prugastim uniformama mnogih iz aktuelne vlasti. Ja mislim da to nije pitanje naše volje, nego da je to pitanje naše obaveze. Zato pozivam kolege još jednom i svi koji se osjećaju kao opozicija u strankama, u nevladinom sektoru, u udruženjima, u grupama građana, u bilo čemu što želi da uradi nešto ozbiljno, da počnemo da radimo ili da nastavimo, jer se nekad tako radilo, na ozbiljan način i da napravimo jedan ozbiljan front. Ponavljam još jednom predlog da se napravi nacionalni savet, nacionalni demokratski savet koji će da projektuje naše akcije na srednji i duži rok, koji će da definiše šta su konkretni potezi, koji će da učini sve da ta borba bude efikasna i da što pre dođe do pozitivnih rezultata. I naravno, treći subjekt političke scene Srbije i srpskog društva je najvažniji ovaj subjekt, a to su građani. Zato se na kraju i njima obraćam. Država, državni organi i politika ne postoje zbog političara, nego zbog građana. Na izborima se ne odlučuje sudbina političara, nego sudbina građana. Zato ljudi koji žele dobro Srbiji, koji žele dobro svojoj porodici, svojim prijateljima, svojoj ulici, svom gradu, svojoj naciji, svojoj državi, moraju aktivno da se uključe u nivou koji je njima primeren, u ono što se dešava u Srbiji, da budu svesni da svojim glasanjem, kada dođe do nekih izbora koji imaju smisla, odlučuju ne o sudbini nekog političara i o njemu, ali to je manje važno, nego pre svega odlučuju o sudbini skoro 7 miliona ljudi koji žive u ovoj lepoj zemlji koja već skoro deceniju ima jako lošu vlast. I to može da se promeni na sledećim izborima. Naše je da se izborimo za izborne uslove, naše iz opozicije, a vaše je da izađete na te izbore i glasate tako da vaš glas donese dobro budućnosti Srbije. Ima li pitanja? Naravno da ministar treba da podnese ostavku, to se zove objektivna odgovornost, ne mora da je on lično to muvao, napravio lični propust, ali naprosto po komandnoj odgovornosti mora da se podnese ostavku. U vašem pitanju je sadržan i odgovor. Znači sve što se dešava pod ovom vlašću je pod znakom pitanja. I to i taj test od juče, bio je srpski juče, ali je pod znakom pitanja i to kakav je ugovor napravljen za Beograd na vodi. Po kom zakonu, po kojoj proceduri je juče potpisan ugovor o izgradnji 4 podzemne garaže u Beogradu koju grade Kinezi. Mi ne znamo da kopamo po svoje zemlje.
nego Kinezi treba da nam prave. Po kom to tenderu? Po kom to bilo kom propisu, bilo da je beogradski, srpski, evropski ili svetski? Da li je, imamo sada još nekoliko stvari koje su jako, onako, mene jako bole. To je ova priča o Košarama. Naravno da su to junaci sa Košara. I to su junaci koji su antičke vrednosti, bez ikakve sumnje. Ja sam taj rat pratio vrlo intenzivno iznutra. Bio sam gradonačelnik Niša i učestvovao u mnogim stvarima koje su bile vezane za odbranu od, kao što se i tada govorilo, agresije NATO pakta, a ne da smo tad govorili neke druge forme, ali Košare i stradanje tih sto i nešto ljudi, oni su namerno žrtvovani. Nije bilo nikakve šanse da alijansa pokuša da uđe na teritoriju Srbije, zato što je to rizično za njih, zato što su nas bombardovali sa 10.000 metara, ali isto tako je bilo nemoguće da bilo ko kod 100, 200, 300 ljudi tamo spreči ako neko ima takvu nameru, ako NATO pakt ima takvu nameru. Oni su namerno žrtvovani. I kad se pogleda struktura, ja to znam još iz tog vremena, najveći broj poginulih su deca na redovnom odsluženju vojnog roka. I treće pozivci. Ako vam je strateški važno neka tačka, onda tamo šaljete elitne jedinice. Specijalno iz Pančeva, 63. iz Niša, vojnu policiju, JSO je postao tad i svi drugi. Ne, tamo su bila deca koja su pre 6 meseci naučila kako se namešta krevet i kako se puca iz neke zastarele puške. Naravno, svaka čast njima i moje poštovanje njima, njihovim porodicama, njihovim žrtvama, ali takva zloupotreba je onako vrhunac beščasti koja ova vlast ima. Ima i masu drugih stvari, možemo da se pitamo da li je tačno ako se desilo u zadnjih 7 godina i da li su rezultati toga tačni ili nisu. Od recimo, sad jedan drugi primer koji je onako smešan po važnosti u odnosu na Košare, to je recimo broj zaposlenih u Srbiji. Zatekli smo 25%, sad je 11%. Tako je. S tim što se promenila metodologija 2014. godine. Tako da je to neuporedivo. A ako se traži upoređenje realno, onda je to smanjenje manje od 3%, a ne upola manje ili 12%. I masa tako. Mi živimo u zemlji laži i zato opozicija mora da radi i građanska i stranačka na tome da sprečimo da živimo u najvećoj laži u modernoj istoriji čovečanstva. A to može zajedničkom borbom i pobedom na sledećim izborima. Hvala. Voilà.